kao što vidite igramo Minecraft Tetran Sala. Majnakijem! Tako da ljudi u ovom videu igramo Tetran, Minecraft i tako. Jesi možda... Ti se slučajno brojio, nema veze, jesi ti možda u kreativu? Nisam. Udari to. Nema veze, isključeno nije PvP. Tako ljudi, danas kao što vidite igramo Tetran, tako da još objasnim što se ovdje radi. Ja sam se joinio ovdje. Objasni što se ovdje radi. Pa tu trebaš da... Tu trebaš da... Kao... Kako da kažem... Pa, jedan aktivira zamke, a drugi mora da ga nacaku. Ok, ljudi, nemojte me pitati kako sam se ovdje startam. Ajde, krećemo. Ja mogu ovo dobro. Ima i tu dosta zamka. Bravo, konju jedan. Zašto sam ti dobro? Ok ljudi, evo me, stigo sam ovdje, tako da još ajde. A klikni to, klikni. A klikni desni klik. A zašto si kliknuo? Što je skliknuo još? Zato što sam konj. Brate, oti se na pomoć ga aktiviraj, brate, vidi gdje ide. Gromovi. I joj. Ovdje su strele, ja mislim. Čak da pročitam da probam. Evo mene ovdje, ali što radiš? Ljudi, čekaj, se tu remova možda blok? Kakav blok? Ja kad skočim ljudi tu, on će to da aktivira. A znate čemu moram da pazim? Ja stigo do odavde, tako da znam da ću sad umrem. To! Lazare! Uvatio sam ga ljudi na caku! Joj! Vidite me gdje sam? Ne! Ajde, aktiviraj se, ne! To! Joj! Ok ljudi, stigao sam do ovdje! Tako da ja mislim da je vjerovatno tu nešto... Ako ja... Umro sam ljudi. Ok ljudi, znači ja sad umro, sad sam bio runner. Sad ću da budem djed, imam na prvu zamku na to. Ok ljudi, tu smo, tako da još čekaj, mi smo površno ušli na. Ok ljudi, tu smo, sad ću tebi da aktiviram zamke, tako da hajde. Imam speed! Cleari sebi, efekt clear. Stilist. A kako se cleara? Kucaš kosa crta F, T, S, razmak slayer stilist. Ljudi mora onda čumira sebi sve efekte, tako mi ima sve kada čumira efekte. Ok ljudi, znači on je resetovo, to jest nije resetovo, nego je removo to stanje, speed. Tako da ajde, kreni. Pa što? Ajde. Daću ti još jedan život. Samo još jedan život imaš. Ne! Aj baba, mogu se već ti ovako. Ma skoči napravi. Ovo samo radi kad skočiš, tako da ja ću tebe da čekam da skočiš. A zašto si nećeš da skoči? Evo ovdje. Ovdje sam.
Jesi tu umro? Jesam. Nema, menjamo se. Ljudi, pogledajte gdje ste. Aktiviraj tu. Neću. Pa ja ću aktivirati. Gotovo. Od ovih sam pobjegao. Idu sam ljudi. Za pobjedu mislim, ne? Aktiviraj to. Šta je ljudi, napravimo da nađemo neki speed. Ne mogu ljudi, ako krene me se to remove blokovi. Aj klikni čas da vidim šta se radi. Zašto uvijek ovo radi? Hvala. Zapravo nek radiš. Oh my god ljudi, ja ne vidim ništa. Ok, ljudi, ja sam morao sebi da givam night vision i ovo je posljednja zamka. Joj! Pa aktiviraj. Ali što jesi tu? Da. Sad čekaj. Ljudi, pretposljednja zamka. Ako ovdje sad uzgonja će ubit ću se. Ali što je? Sad čekaj. Ajde. Ljudi! Okej. Ajde, može. Može. A klikni. Neću. Ne! Pa... Oh my god, ja ovo već ovdje mogu klikni, pa ovo sam mogu čak i da pređem. Ajde. Ne! Ne. Čekaj. Nisam dobio pickaxe. Šta je ovo? Ništa. To je to ljudi, pobjeda bre. Vidite vi kakav sam ja doktor. Reši ga bre. Ti si ušao u koji tim dečkom, ja? A neću ranti, ja. Idemo ljudi opet da vidimo, hoćete? Oh my god, vidite koliko imam sreće i sad opet imam budjen start. Ajde, Aljoša. Ne, Narcako me uhvati. Budala, ajde. Ali ja uvijek skočim, ljudi. Ja uvijek skočim još. Ajde vas skočim. Ajde. A dvaj, brate, vidite ljudi. Vi mislite da će ovako naglupati ispred Narcaka. Jako ovako se probali. Pa skoči pa se vrati. Nećemo da računamo ovo. Sam si krivo. Lazare, ja sam nekako ne mogu da umrem. Ne mogu da umrem. Sad. Okej. Dobije ljudi renge. Neri. Ajde. Mislio sam da ljudi da skoči. Pogledajte li kako. Vidite mu caka. Maka to caka. A ne mogu tu. Ja moram ljudi. A on ništa. Samo ovako. Ajde skoči. Evo. Hoćete, pusti mi jedan blok da pređeš. Aj, pustit ću te jedan blok da pređeš. Nemoj. Okej, ajde. Ok, ljudi, tu je on, a glupat je malo caka, jel ono? Svak će probati. Pa, ja nekad stignem čak tu. Molim? Ne. Ljudi, puštam ga još jedan život, pošto je mnogo može. Ne. Ajde, brzo skoči, ja još malo ovo mogu da aktiviram. Sad možeš, ajde, probaj. Ne, što? Kako si prešao? Alo, dilalo mi je damage. Pa dobro, promijesti se. Evo ovdje su ljudi, znate već. Pa
može ljudi da se pređe i ako aktiviramo. Glupac je caka, ja ono barem skočim. Ok ljudi moji, posle ovog momenta moramo smo i ja i on da idemo on i ja, to jest znači moramo smo da idemo i nismo više mogli odlasti, evo pošto ono, trebali smo i vi da idemo neka posla da obavimo, tako da bit će ljudi part 2.